O čemu se i zašto piše? Šta pesma ima? Svaka pesma je kuća duha. Znači, i u toj kući duha mora da ima taj ritam, mora da ima dah. Znači, ona mora da ima svoju melodiju. Znači, tako postavljaš reči. Ok, ja se bavim muzikom. Muzici hvala na sve. Tako i kad pišem, ja čujem to. Povodom knjige Ukrštene reči, gost emisije Do detalja, Zoran Kostić Cane. Subota, 22:50. Na Drugom.